svi problemi dolaze iz toga što ne možeš da sediš mirno, sam u sobi. Blaise Pascal. U svojim tinejdžerskim godinama bi svaki put pred spavanje upalio film. Tišina i dosada su bile nešto što nisam mogao da podnesem. Premotajmo film na današnjicu i priča je skroz suprotna. Sve u životu što je bilo vredno je došlo iz toga kada sam bio sam sa sobom. Od ideja za klipove do velikih odluka u mom životu. Samo budale u životu žele stvari brzo, uspeh, novac, pažnju. Dosada je njihov najveći neprijatelj i strah. Sve što uspije da upecaju, koliko god brzo je došlo, toliko brzo i ode. Ti budi pametnija i pametniji. Ti gradi osnovu koja može vremenom da se širi. Ovo moraš rano da shvatiš. Da strpljivo posvetiš vreme učenju i vežbanju. Jer kada znaš da će sav trud biti vredan, tako ćeš postati majstor svog zanata i sebe. Shvatio sam da nemam dovoljno vremena za razmišljanje. Na sve to bi trebao i više da se krećem. Ubio sam nekoliko muva istim udarcem. I da. Ja i kolega Dripac. Odošme. Jutro sam šetao psa. I to je tema koja mi se najviše vrtala kroz glavu, ta dosada. Koliko dugo može biti sam sa sobom u suštini? I u čast te teme, ja i Goca smo odlučili da uradimo jedan izazov ko može duže da gleda u beli zid. I izazov počinje. Ovak, nisam, skrenula sam pogled. Izdržali smo tri minuta. Tri minuta? Tri minuta. Stvarno? To je dosta loš. Ili ti bilo teško ili... Bio mi teško, jako. E, meni je ovo baš bilo cool iskustvo jer sam razmislio o tome, ću te pitan, će biti neki intervju, šta će biti dalje u klip, kako će izmontiran klip. Tako da ja volim solo time. Ja sam iskao ne fora je da stojiš i da budeš sam sa sobom. Razumeš da ti... A, kao da razmišljaš. Šta god, brad. Dokaz da stvarno šetam skijerom, da ode lik stalno spa, ne može da dođe sebi. Da smanjim u trening malo. Hvala na ovom segmentu, idemo na sledeći segment. Piški. Tako lijepa šora svuda. Jel zna neko odakle ta fora? What? Ne znaš odakle to? Ne. Tako lijepa šora svuda. Ne. Joj! Bidnog marog pereš ko su druge ščuruga. Bole tebe pere, ti pišaš što jeći. Šta mi diraš, pusti me da pišam. A, popišat ćeš me! Ne znaš odakle to? Ne. Od uvek sam htjela da moj pas meni vrati štap kad mu bacim. Oh my god, pa gdje ćeš to bacit kir? Vidi ga, Dario, vidi ga! Evo, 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 reći, reći! Wow! Boji, ajde! Majde se! Aj, recim da nisi igrao GTA San Andreas i da ovo nije bilo omiljeno vozilo. Znači, bez zanacije, toliko želim to da probam da vozim. Či imamo zvučno gledala. Ne, šta, navodno, ako ja to vam budem pričati, ti ćeš čuti sa ove strane. Ja trebam valjda da čujem ovdje. Aj, snija svoju reakciju. Ovo je užasno, brate. Aj, još jednom, ja ne verujem ovome. Aj, još jednom. Čekaj, stavim kameru, brate. Pogledajte gdje je Goca, koliko to daleko. Sada slušajte šta će reći. Ajde. Užas. Ajde še jednom. Stavi uvo. Ja me čuješ. Oh my god, jako vidim. Ja me čuješ, Goca. Čuj sebe šest puta, vrate. Znaš što, tu zvuk ide i kroz ovo. I zobija se. Znaš kada lupu uzmeš i... hoćeš da zapališ nešto. E. Na taj način, razumeš, se samo transferuje. Zvuk na drugu stranu i skupi se sve na jednu tačku. Može. Koco,
Me čuješ, koca? Oh my god. Ajde. Subscribeujte se, ljudi. Molim vas, unsubscribe. Ne želite da Ziku subscribe na ovaj kanal. Želim da ostane tajna kao i ovo šaputanje. Ajde. Periskop. Oh my god, to skoristila teletabisi. Ubiću se. Kako vidiš? Prva je reakcija, ja sam mislio na ove, ove podmornice, ali ti teletabise. Teletabisi isti moj ispod zemlje. Ovo je... Evo, sjećam ljudi. Znaš ono kad ti neko priča iza leđa, sam možeš sam sebi da pričaš. Naaa. Ovo je kao Ford ide pod zemlju, razumeš? Wow, a što ide pod zemlju? Pa da bi bilo zanimljivo, ti vidiš iza sebe kroz zemlju, kontaš? Ne kontaš. Pa isto ovako vidim kad mi frize stavio. Ti si mentalno ostala na te teletabisima. Pa isto ovako vidim kad mi frize stavio gledalo iza ugledalo. Pa znam, ovdje je impresivno da vidiš kroz zemlju, brate, a gledaš napred. Ti shvataš da ovdje kroz zemlju ugledalo, da ispod stojiš na ugledalo. Nije pod zemlju ide, pa kako si ti mislio da vidiš sebe? Pa to je to, pod zemljom, to je pod zemljom. Šta si ti mislio kako vidiš sebe iza glave? Ovo izgleda jako čudno, ali je zanimljivo samo pod jednim uglom. Čekaj. A brate, baš moram ići unazad. Evo odavde, vidi dalje. A obeleženo je! Ja imam rikvert sko budalo, obeleženo je. Bolete pod ovim uglom. Ovako izgleda. Ti se pomeriš malo. A, to nije to. Muzički stolice. Ovo je dobro. Despacito. Koji naučnik je rekao, dajte mi oslonac i ja ću podići zemlju ili tako nešto? Da, ne znam koji je to rekao, znam ne rekao. Kako možemo da podignemo ljudi juga? Ne vrem da mogu se ovdje. Wow, podigo si juga. Ne, ali mogu podići juga i ovako. Ne, možeš. Mogu da ga. Ima juga na parkingu. Wow. I jugo je podignut. Teorija kada bi ova šipka bila još duplo duža, Kjer bi mogo da je podigne. Mnogo volim kad nije copyrightovano. Oh my god, kako je taj dance star, brad. Ostavim se staro. Tako mi je trip da je neslana voda, deluje mi kao more. Gledaj ga kako je zbunjen. Pusti. Gledaj dubina, gledaj kako je zbunjen. On njemu prvi put ide na vodu, da ovo? Da se voli vodu, vidi ga dalje. Malo se davio. Ne. Ajmo na minigolf. Minigolf, dame imaju prednost. On hoće da uzme lopticu, a? Kako je on kriv, majke? Aj, god, treći pokušaj. Aj sam. Op. To je četiri, aj sam iz petog. Peta sreća, kako kažu. Bravo. Ja sam uspjela. Češ sve pokušati? Da. Do kraja ne znam ko je pobjedi. Može. Tako je hlad, smijete mu. Samo mu smijete hlad. Može. Aj joj, kako je loš. Prije sam uveđu ću basiti prve. Dva. Bravo, hlad, bravo. Uzim. Bez sabotiranja uveću. Tri. Ljudi, sad sam palila kameru, zašto je Dario rekao, snimaj me, 100% ću baciti iz prve. Ček, on sad ubacio ovo iz prve, ja ne znam. Oho, gledajte hlada. Lice loser. Imamo se da će ovo biti home man. Im da će Dario baci. Ako ubaci u prvu, znači ja odustajem, brat. Ne. Bacio kroz ovo prvo. Dva. Imamo se da ćeš ubaciti s prve. Aj sam. Znači, hoćeš 100%. Dobro, nećeš. Pomerimo da ovu zidu. Pa da, tako to ide uglavnom. Stavim na sredinu slobodno.
Ej, brate, niti ovo futbol, došli si na gol. Ljudi, ja sam ovu rupu završila sa dva udarca. Sad ćemo da vidim kako će Dario. Hlade, hlad, slušaj, ometi ga, važi, tu uhvati lopticu. Evo je hlad, hlad, uvati je, brzo. Dobro! Jeej! A ja bi da igram. Izvinite, može malo samo. Hlad. Bravo, hlad. Ukradim. E, to je već pijeti pokre. Ne, ovoj. Aj, ovo što nije ovo dohvatio. Gledajte ovo ljudi, ako padne na ovaj kamen, zaustavlja se. Jo, znači za malo, brat. Sve što želim je jedan hole in one, samo jedan. Stani, hvala. Brate! 7 8 Lažne, zagorčavaj mi žuru. 10 12 15 na... Sad je napravo pun kruk, a ono je malo tizuje na srce mi stalno sve. Vidi ga izvadio, ne važi se. Aj, ne važi se, baš dobro. E, rek smo ako ubaci, onda se važi, ako izvadi, onda se... To se vidi na kameri? Pretposlednja. Poslednji pokušaj da ubacim iz prve. O! Ne! Oh my god! Ovaj teren je na hard mod. Sad beton je ispuca i iskrivljen je od, ne znam, nekih zemlja. Možda uđe. Gledaj, evo. Znači, još uvek se pomalo, toliko je teren neravan i ono u lopticu tako. Bili go! Miš pravo, ne može! Mini golf je došao do kraja, došli smo do zadnje staze, 18-ke. Ta staza je toliko teška da su napravili dve u fazonu kad ljudi dolaze, pošto se ova najviše igra jer je najteža, pa kao da mogu da igraju dvoje u isto vrijeme. Spremna, Gocu? Čisto da znaš, sve, ovo sam bio kao, haha, bit će hole in one. Sad da vidiš. Oh, nice! Bro, leave me alone! Beži, hlad, beži! O! O, zama! Iskočila! Igramo ovdje u stavu. To je ono što sam pričao, hard mod. Kako se mogu da predvidim da ova cigla ovako izlupana, razumeš? Šudo. O! Kako sad uzmem lopticu? Vrati, ubaci se, sad stigne pa ovo. Nice. Aj, Gotu, nemamo baterije, završi ovo. Ne. That's illegal. Yeah. Nice. Čekamo da dođe čanac po nas. Tamo kada sam pomislio sam sve vidio u životu. Predavno su se stvorili špageti ćevapi. To su makaroni. Makaroni s ćevapima. To je žvore zvuči. Ja pogledam juretina 713 dinara. Pogledam ćevapi 400 dinara. I sada imamo ćevapi u makaronima, šta? Ćevapi koji su se kuvali na vodi, brate. Ćevapi s paradajzom. I makaronama. Nema reći za niz dobri. Ne, ali dobro je. Dobro je? Najčudnija stvar koju sam pojavio. A tako da je dobro. A bukvalno se će vapi. Osnijemo dan kasnije smo shvatili da nismo sabrali pojene. Što znači da u životu je najbitnije zabavljati se, igrati, a ne pobediti. Sajk! Izračuno sam upravo i šta mislite ko je pobedio? Jedna osoba imala 80 pojena, a jedna osoba imala 78. Znači jako blizu. Ti si pobedio.
Ja sam pobedio samo za dva. Wow. Znači, ovo zaslužuje revanš. Možeš. Wow!